I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednom klipu, ja sam Milke i vi gledate novi klip na ovom kanalu ljudi. Kao što vidite danas ćemo da pričamo o novom skorašnjem filmu, to jest nije baš ni skorašnjem, desio se pre par nekih možda mjesec, dva, tako da možemo krenemo. Kao što vidite pozadina igra koja se zove Battlefield Cats, tako da Battlefield 1, open beta verzija, optimizacija sasvim ok, skinite dok možete pošto ima na Originu valjda igra. Skinite dok možete, ima još nekih 5-6 dana, probajte ako malo testirajte vaš komp. Po meni igra sasvim ekstra, ima lepu grafiku, sve lepo, jako je dobro optimizovana za beta verziju, tako da bit će lepa optimizacija. Ja ako nekog interesuje teram igricu od 60 do 100 FPS-a, tako da nije sad skučno, nego ja sam onda ušao u igricu, video kako je bez jebanci ušao. I pokušao namestiti neku grafiku levo desno, ali to nije ništa bilo. Tako da ja mislim da je to high settings, nemam pojma ja, ali eto. Tako da, gledajte, pozadnji rokao sam neke avione, inače početnik sam, tek sam počeo da igram. To mi je bila možda druga, treća partija, tako da su uvati odmah snije neki gameplay čisto da bi sad mogao da snijem nešto ovako vama. Tako da možemo da krenemo. Znači šta je bilo? Evo ovako, znači ja i Stefan, GTV Livanga bajka, trebalo da nemamo bazen, bilo jako, znači bilo vrućina brate po 35-40 stepeni, znači da umreš. I mi rekao aj na bazen levo da se malo se osvežimo i kako se zove da uđem i tamo na bazen treba da kao platimo i sad ja imam neku staru kartu, mislio tamo da se proučem nešto levo desno, ali ne može kurac. Tako da nema vez, nije to bilo bitno, nije nama bilo problema, platimo, ok, mi su to platili, ušli brate, bez problema. I brate normalno sve kako bi trebalo. I mi krenemo tu malo se kupamo, da se sprdamo. I da bi vidio neki likovi brate skaču u bazen kuda nisu normalni, znači zabranjeno skakanje tu, ne. I brate likovi skaču ko debili, I brate, i sad fora ti spasioci to ne daju i ako brate vide nekog da skače, brate ćeš da čitaš neka pravila, će te zabraniti bazen na 7 dana ili nešto tako. I brate šta sada radiš i dupičko, i sad oni skaču ko debili, a ovi ne kontaj brate. I sad ok, nema veze, skoči oni 3, 4, 5 puta 10 skoro brate, znači baš oni skakali ljudi skroz. I ja brate da skočim, ja brate ajde vidim da ću ja malo skočim da živim ja. I ja brate bam, pum, u vodu ja skočim, kad kurac brate poče, ja čujem ispod vode nešto poče da pišti, ja čujem brate zviždajka, rekao sad sam ga najebo, brate vrućina 35-40 stepeni, neću moći da idem se kupam kod čovjek, znači neću moći ništa, najebo sam ga kao niko, znači brate, ja rekao šta radim, ja ostajem dole u vodi, ja ostao dole u vodi brate nekih minut skoro jebo, znači kad nisam udavio, i ja brate ja izađem gore da bi skontao brate jednu stvar. Taj brate što je zviždao, znači ja se počeo dole ispod vode kad sam udavio. Taj lik što je zviždao je tim debilima što su skakali non stop u vodu. Znači, brate, ja sam bio kod debil pod vodom, kad sam udavio, zbog nekih debila, znači bukvalno zviždao kad bukvalno zviče kod da zvoni meni, brate. I još sam čuo, rekao, halo, dečko je neko rekao, znači, dobro je pa nisam bio, ali rekao da, znate, 7 dana bi se kupao je. Ali dobro, sad je septembar, neverno ću ići sad, tako da mogu da snimam ovaj klip. Tako da to je malo bila ludnica, levo desno, ali dobro, poslije njih, oni su valjda čitali neka pravila, ali su na kraju pustili ih da idu dalje na bazen, kog sam skontao, zato što mislili su skočili 1-2 puli koji si skakali kod debili, ali dobro, nema veze. Tako da mislim nije to prvi put da skakam na bazen, nego brate, tamo ja se malo živim, brate, zvoni jedu pičko, tako da Inače šta je još bilo, brate, evo, to je to, znači krenula škola, levo desno 2. septembar. Jako je sad kreće sad haos, tako da bit će malo sranje. Što se tiče mene, brate, meni je sasvim ok, ako nikog ne poznam u razredu, dobro, nema veze, ok, sve, upoznat ću se malo, brate, to jest upoznao sam se sa par njih. Ok, tako da ljudi, samo vrlo pušteno, oslobođeno, što bi rekao Ćale, tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, bacite comment, like, share, sub, umalo mi nije crko, brate, mikrofon, znači ja tu sam zaboravio, znači umalo mi nije crko mikrofon, jebe me mikrofon sad opet, znači dao sam jebao sam se ko debil tamo da skupim pare da služite levo desno, ja brate na kraju dam pare i sad nešto me ovdje jebe mikrofon 2 mjeseca, idu pička, znači tako sam se popizdio, nekako sam namestio tako da mikrofon polako crkava, ne bi me čudo kako mi sad crkao tokom snimanja, mada ne daj Bože, ja sad bilo pora mi crkao, ali ne daj Bože. Znači, treba planirati kupiti neki sad malo profesionalniji mikrofon, tako da ljudi to bi bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste bacite comment, like, share, sub, mnogo bi mi značilo, niste bili sad aktivni na onom klipu, na onom vlogu za more, Budva i to, tako da ako hoćete pogledati taj klip, ja sam se to malo snimao, sprdao sam, pričao sam malo o GTA 5, tako da ljudi to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se uživali, bacite comment, like, share, sub, odjavljujem klip po treći put, tako da vidimo u sljedećem klipu i pum!